Šta su prvo rekli? Prvo su rekli da je put užasan. Evo ga, pogledajte koliko je star. To moglo da se isrče. Evo, pogledajte. Nemoj da bude prenos uživan. Nema? Nema. Katastrofa, ovo je nabavac je 15 minuta. Žuljko će jednog dana da priča gde smo sve bile. A, ovde je dobro. Ko je ovo radio, bravo. Da vidimo koliko. Kontejner na put. Nije dobro. Ovo je lepo. To je neko na... Evo ga. Katastrofa. Polako, Nenade. Dobro jutro. Jesi iz Vojnegovca? Ne. Kako vam se sviđa ovaj put? Šta da vam kažem? Katastrofa. Katastrofa? Baš, pa svaki dan polako. Sve, pa to. Pretpostavio sam. Pa evo ide nešto, nisu me zvali da... Pa i treba, da ovo ne može da se vozi. Odakle ste vi? Spirot. Spirot. Živjeli, srećo rad. Hvala. Bravo. Ajde. Ode majstor. Magla svuda, magla oko nam. Josipa Lisac je to otpevala istorijski. Inače, čeka Miša u polju auto odmah. Da nešto menja. Ovo više nisu rup. Ovo su rupčak. Njive se oru. A stvarno je ovo katastrofa. Gradonačelniče, prošete malo do Vojnegovca. Na kaficu. Sedi Krstato tamo ispred zadruge. Pa malo poorati sa seljaci. Kaže, biraj kad voziš. Kako da biram kad je sve probrano? Gledajte kako lepe kuće. Hoće ljudi da se vraćaju. A, eno, radi se. Radi se. Evo, ovde je centar sveta. Ovde je centar sveta.